Nastavljamo na četiri programa. Naši gosti ovoga jutra, gospoda Mihajlo Maksimović i Nikola Jovanović. Dobro jutro, dobrodošli. Evo, Mihajlo, ti si stalno sad na televiziji, ali veća misterija si bio kad si radio svoj posao, kad se govorilo onako šaputa, javi se Mihajlu, ako ti treba neka lepa ženska poslovna pratnja, o tvojim učenicama, pravljeni su mitovi, evo neke su ušle u istoriju, nijedan istorijski događaj nije bio bez njih. Ja sećam kad sam ja ono herojsko doba korone jednu tvoju štićenicu hvalio kako je ona na čamcu sa veslima prešla Drinu tamo da u jednoj vili pored Bijeljine sačeka ove ratnike koji su pucali u Kijevu na Zvicera koga je odbranila njegova supruga. Oni su učestvovali, evo sad i vidimo ovde oko Velje Nevolja. Te tvoje štićenice su bile u epicentru tih zbivanja, kad god se nešto dešavao u onom šteku na Partizanovom stadionu ili u otmenim vilama na Dedinju. Zašto toga nema u tvojoj knjizi? Pa polako, Mariću, prva knjiga. Čovjek tek počeo da gradi književnu karijeru. Može odjednom sve. Predjel, ja. A ne može odmah na mesu, mora prvo neka salata, hladno predjelo, da se ljudi malo zagreju. Na sajmu knjiga. Hoću, Mariću, nastupat ću na sajmu knjiga, počinje sad 17. traje 9 dana. Evo, otkazan je bio zbog korone, pa ipak... Da, evo, pravo vreme novogodišnje, da ljudi malo kupe poklone za novogodinu. E sad, da li se tebi ljudi javljaju? Jer se neko javio da si otkrio neku tajnu? Da, evo, opet su me zvali sad kad sam dolazio oko tebe i prošli put su me zvali, evo i sad... Čuvaj se. Da. Čuvaj se, Marić. Čuvaj se, Marić. Ja kažem, dobro. Čekaj, ovo je štićenice. Rekao, ali Marić zna skoro koliko i ja. Ja kao da smo u istog posla. Čekaj, kao da smo u isti posla. Da, imao sam sinoć post za poziv u emisiju i stavio sam moju i tvoju sliku i napisao sam kako me pitaš, otkri mi sve tajne, a ja kažem, pa sve ih znaš, Mariću. Čekaj, pa evo, recimo, ja sam uvek hvalio ove tvoje štićenice i govorio sam da su oni mene bile prozor u sve, da sam više čuo od njih pametnih stvari nego od političara, političkih analitičara, filozofa. Marić, ja mislim da si ti jedini čovjek pored mene koga su devojke toliko volele. Tebe su stvarno uvijek hvalile i uvijek su te obožavale. Šta je razlog, zbog čega su tebe devojke volele? Jesi ti neki makro ili šta ne razumiješ? Pa ja sam više, oni misle da sam to, a ja sam više bio moralna podloga. Imam ja odgovor, ako mi verujete, on je njima bio njihov psiholog i psihijatar. Ti si umeo da ih slušaš, to je najvažnije. Psiholog i psihijatar. Ja sam ko neki vladika, ko psihijatar. A kad se razočaraju ko Marić, onda dođu ko mene. To kad ne dobiju pare. To je prvi kretu mobile. One su šetale između tebe i mene. Pa jeste, Mariću, zato što vi ne plaćate na vreme i onda moraju tamo gde se plaća na vreme. Čekaj, da li je moguće da su one imale veće honore kod tebe nego kod nas u realitiju? Pa jeste, kod vas tamo. Eto, vidiš, mene optužili kako ja kažnjavam, a tamo vi kad skinete kazne ne ostane ništa. Nije, to nije tačno. U realitiju... Te pogrešila ovo. Evo, i ti si učestvo u realitiju. Ne, ja sam bio učestvo u realitiju, ova kuća... Čekaj, jesi vidio ove šampionke njega? Ne, ja sam, meni on, mislim, anoniman. Pošto ja znam cijelo... Ovo, pa nije. Treba da bude anoniman. Da, on je bravo bilo toga. To je dobro onda. On je morao da bude takav. Sad, meni to nešto je nespojivo. Ne, on je tad bio značajan jer bio anoniman i preko njega se... Ali mi nije jasno kako njega nisu uhapsili i sad, pošto... Uhapsili su. Ovo je uređena država. Vučić je uredio državu. Uhapšen je bio. Nije bio tu neko vreme. Si iz realita došao? Ne, nije. Bio je zatvoren negde. Bio sam bio zatvoren. Realitiju, pa nije... Ne, a stani, ti se baviš, znači, što bi rekli, najstarijim zanimanjem, najčasnijim zanimanjem od kad je veka i sveta. Ja znam na Koponiku da su imali tima kroz, to su ozbiljni likovi bili, to se plaćalo. Ja verujem da si ti znao ozbiljne ljude, ali sreća nisi znao. Pa ne, ja znam ljude ozbiljne koji su glumci, političari, novinari, ali ne znači kriminalci. To su prevaziđeni ljudi, to su prevaziđeni ljudi. Sad, znači, treba da budu ovi kriminalci. Nije, nije on čovjek kriminal, on je to možda u mladosti bio nestašan, ali zanimanje, to je zanimanje makro. Makro. E sad, kad su tebe pitali, kad su te uhapšili... Znaš šta, Mariću, vidi, ja sad koristim tu reč makro zato što je zanimljivo. Ja sam bio poslodavac, Mariću, nisam bio makro. Ali ajde da koristimo, to je sad atraktivno, pa...
kad su te uhapšili. Evo recimo i kad su neke prvo su uhapšene neke tvoje klijentkinje koje su učestvovali u rijaliti. Oni su jedan put posvađali u direktnom prenosu. I kažeš, ko si ti, kaže ona jedna. Kaže, ja imam policijsko uverenje da se bavim elitnom prostitucijom. Čekaj, pa i sjećaš kad su... Ko je delio ta policijska uverenja? Ne, policija ih uhapsila i kaže, mogeli te prostitucije. One su to imale. Čekaj, to je kao diploma fakulteta. Ja, koliko znam, policija nije davala nikakve potvrde, tako da tu dokaza nema. Ne, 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 pokazala ona meni, kaže, mogeli te prostitucije i to je kao diploma fakulteta ovde kod nas u Srbiji. Vidi, diploma fakulteta je važna u tom biznisu. Boga mi, gospodin je za jaču službu da se proveri. On je za Mariću za jaču službu. Ti si spreman za jaču službu da mi proverimo to. Čekaj, ali prvo ovako, da ti ih pitam. Mnoge koje se pomaju u svojke imaju fakultet. Evo, jer ta glavna junaka ima dva fakulteta. Jes, majke. Jedan državni, jedan privat. Je to njoj koristio u karijeri ili nije? Pa možda malo kasnije, ali u tom... Pa jeste malo, znaš, dobra je to referenca, Mariću. Dobre, to su dobili fakultete. To su dobili fakultete, Mariću, za vreme Đilasa i njegove stranke, kad je moglo da se dobije. Sad ne možeš fakultet da završiš ako nisi... Nemoj, Vučić je uredio našu državu. Nemoj da mešaš. Ovo su ozbiljne teme, nemoj da mešaš. Dobro, ali ja kažem da to nisi... Nego, Mariću, pitam ja tebe. Reci. Aj, Svrdi, govorile one tebe neke naše tajne? Ako moje neke? Nije, one su o tebi govorile kao vanzemaljcu. Nešto najveća tajna. Aj, su ti pričala? A bojali su se tebe. E sad, jako si ti bio fini prema njima, govorili su da si široke ruke, da nisi ih nikad zakinuo, da... A, znači, bile su poštene. Ne, pošteno su govorile, stvarno. Jer meni je bilo čudo, jer ja znam one priče iz Frankfurta, iz Beča, iz Pariza, gde se one žale, čak na ove naše najznačajnije vitezove ulice, i Ljubozemunac, i Giška, i Ašani, svi su oni živeli od tvog zanimanja. Oni su držali ove naše po evropskim počnicima i... Niko od njih nije imao nikakvi veći kriminal, niti bio kakav posao, osim prostitucije. Vodili su ove naše. Svi ti koji su čuveni. Oni su tvoje preteče bili. Ti si nešto sasvim drugo. Pa dobro, to je nova era. A oni su držali to po evropskim prestonicama. E sad, je li neko protestovao i reklamirao da nešto nije istina u pisu? Za sad još ne. Nije, ja? Da. Ali mogu ti reći, javljaju mi se stalno hvale knjigu devojke. Baš su zadovoljne. Čekaj, ali video sam... Te devojke koje su u knjigama? Da. Čekaj, jesu one zadovoljne kako si opisao? Jesu, stvarno sam zadovoljne. Pa dobro, nisi ti ni za jedno ružno nešto napisao? Pa ne, napisao sam realno kako jeste. Jesi pročitao možda knjigu? Jesam, ali najviše mi se svidela ona scena. Ti ideš stalno kod jedne voditeljke koja, evo, svaki put kad dođeš, ona traži da je zaposliš. Da je vodiš na orgije, da je upoznaš sa istaknutim političarima, sa uticajnim biznismenima. Jesi ti gledala te emisije? Ja ne gledam te emisije. Zašto ne? Evo, Uznah je sve rekao. Spavam. Uznah je sve rekao. Pa ja ne gledam televiziju, to što radi na njoj, ne moram i da je gledam. Naravno. Mislim, meni je to nepojmljeno. Meni je to nepojmljeno da se ti diči s tim knjigama. Zašto? Zašto se ne? Da si pričao tipa, da si pisao nešto poput Nietzschea, poput Sartra, poput Zilahija. Ti pišiš neke svingere. A dobro, ti mi znaš kao čovjek koji baš ne čita Nietzschea. Pa dobro, ja baš čitam, nego ti mi deluješ, znači čudno, mislim da i muškarce upličeš u te orgije. Da ima i to, ali dobro, mislim. Čekaj, da li je imao neku neprijatnost, neki političar, neki biznismen? Jesi neko prijavio kod žene? Ili konkretnije pitanje, da li ste više brakova spasili ili rasturili? Kako? Da li ste više brakova spasili ili rasturili? Ne, ti si više spasite, ja mislim. Ja pitan, ne znam. Ne, ali ni jedna nije rasturila brak. Katarina, pazi, ali on nije, ja tebe ništa ne optužem za to. Mislim, to je da, dobro, ti se ne znamo, tako da ne volim da mi komentariše neko ko me ne zna. Ja sam na piramidi gore, mene je teško koji da zna. On je iz tajnih društava. Iz tajnih službi. Ali gledaj ovako. On su hapsi. Verovatno... Čekaj, Mihajlo, ti si jednom bio u kapsi. Ne, mi ćemo da... Mi će biti u kapsi. Katarina, verovatno da stoji neko iza njega, čim on ne bi mogo, on nema lovu... Pa Mari stoji za mene, brate, mi smo ista služba. Čekaj, reci mi, znači, spasao si tolike brakove.
zahvaljujući ovim tvojim štićenicama. Oni su se srećni vraćali svojim ženama, nisu morali da otaljavaju. Da brišu brojeve telefona, da sakrivaju poruke, da se plaše da će ih zvati sutra, da će da im traži uslugu pare. A čekaj, u tebe je to... Da izlaze na večere, da idemo... Čist račun... Tako je, tako je. Čist račun duga ljubav. Nije... Mogu da vam kažem jednu izreku koja se koristi inače kod klijenata. Šta? Pa kažu mi ne patimo devojku da dođe, nego da ode. A ne, ali vi tu ponižavate ženski rod. Ko ima mlade dece kod naraštaja, koji treba tega dođu. Mi treba da učimo decu u normalnim stvarima, a ti tu... A šta je ovdje nenormalno? Čekaj, šta je to nenormalno? Vi sputavate ženski rod, znači bacate žene kao za vreme Atile. Ne, nemoj, Sonja. Da spavaju, pa to je Atila i Tritero da spavaju sa vojnicima. Polako, evo, Mihajlo, uglavnom napadaju voditeljke, osim jedne, na televizijama. Ti si prvi muškarac kojega, evo, ja ga afirmišem, hvalim. A voditeljke... Pa dobro, kolegijalno, Mariću. Pa dobro, mi smo naši iz te profesije. Mariću, da nije on tebe vodio isto na te skupove, mislim. Ne, nego Marić organizator sve. Organizator. Nije, Marić nije, Marić je česti čovjek, ali meni je to stvarno, mislim, lepo je pisati. Čekaj, nemoj, žališ što te nije uključio. Ne. Žališ, čekaj. Pošteno je da se plati, ali da se zna, mislim, koliko ide tebi procenat od toga? Pošto ja znam sve u... Čekaj, je se više plaćao na Kopaoniku i u Beogradu? Pazi, ja znam... Ti si od početka... Ja sam ugostitelj, držim restorane. Dva restorana u Beogradu. Dva restorana, pošteno radi. Ali na Kopaoniku? Ne, ne, na Kopaoniku sam radio 25 godina. Ja sam upoznao i kriminalce, i ministre, i glumce, i sve znam, političare, i nema koga ne sam. Jesu bile ove otmene dame s njima? Služio sam se. Pa vidio sam, naprijed, ne, ja neću dimeno je sada, znam kad je Goran Ilić Goma, tad je radio s naftom, kad je zakupio, misli, dole Bačište, ono je sad slušao posle bombardovanja. Znam da je jedna poznata pačica bila tada s njim, zakupio cijelo, bilo je i tada, znači, kad imaš lovu, imaš lepe žene oko sebe, što je normalno. To je, znači, holivudski život. Ali više mi to je degutanto kad ti kažeš, treba da je platiš, ne kažeš da je platiš, sve se u životu plaća. Ali ne, to je malo tu spušta žene. Meni je to krivo. A ovo je čist račun. Ma to je, Marić, 200 eura. Zamisli da te uvuče, da ti razori brak, da ti uzme stan, kuću. Mariću, ja ti proveru. Nijedna tvoja nikom nije uzela ni kuću, ni stan. Pa nije, ali je dobila, Mariću. Čekaj, ali... A šta imaju? Koliko ima računa? Nekoliko se udalo bogato, je tako? Jeste. Dobro, ima i oni koji su se udali srećno, skromno. A šta je sreća? A čekaj, je li istina da je jedna tvoja polaznica koja je poslije napravila svjetsku karijeru, bila angažovana od jednog ruskog milijardera na Azurnoj obali i bile su nekoliko tih tvojih junakinja i da se on na kraju, pošto je ona prve pare koje je on dao, kupila mu neki gala sat i ona mu je to dao. I on se oženio na kraju s njom, to je srećna porodica, on spada među 10 najbogatijih ljudi svijeta. Je ona tvoja bila? Pa Mareću, ne znam šta ti kažem na to. Ti si jako informisan čovjek, tako da... Pa Stanina, šta ti je ona dala za uzad, pošto njeno bogatstvo je samo jahta pola milijarda ili milijardu, ne na tačan podatak zvanični, šta ti je ona dala za uzad kad si njih plasirao tako? Čekaj, je ti neka... Nije on, ja se kažem... Koja je bogato se udala, tebe pozvala, na neko gala putovanje, Karibi, Sejšeli, Maldivi. Ja imam jednu što sam pisao o njoj, to je 10. priča koja je dobila od klijenta, dobila je stan i auto. I onda sam je stalno zajebavao i dan danas je zajebavam da mi dođe felne od auta i jednu sobu za mojih 30%. Naravno kao šala. Ma ne, Katarina, to su davali futbolere. Uhvatili, ja znam taj period kad su futboleri plasirani bili u Italiji, u Engleskoj, to su nahvatali. Oni su neizživljeni. Vi nikog od bogataša u Beogradu, ja sve bogataše. Vidite vi kako se sve okrene. Dakle, gospodin Mihajlo je zarađivao nelegalno i zbog toga je na kraju platio svoj račun. Ne, dobro, svašin postao knjiženo. A sad čovek živi od knjige. Čekaj, od knjiženog rada. Tako je. Od kako? Od državnog. Pa pisa. Mi malo pre pročita smo Mariću da književnici nemaju profesiju. Da. Inače, Mariću, 3 knjige za gledalce. Evo, odma, javljajte se. Da ne bude posle da nisam, da ne mislim. Oni su grešili od te države. Znači, ko se prvi javi, dobije neku od tvojih štićenica
Čekaj, ovo prvi put da nudimo preko televizije. Čekaj, prvi pet koji se javlja dobiju štićenice do koji su mogli ranije dolaziti samo političari, samo najugledniji tajkuni. Tajkuni. Znaš, Mariću, da bi sad sam otvorio društvene mreže prvi put u životu. I stalno mi pišu ljudi, traže devojke, devojke traže posao. I kaže, ljudi u penziji se pustite me na mjeru. To jeste tako. Moram u posao ponovno. Ne, ponovno ću da kreneš u posao, ali legalno. Čekaj, možemo i tri najlepše tvoje štićenice da ovom napaćenom narodu poklonimo preko televizije. Ja moram pod hitno prekidam ovaj program. Zajedno sa kolegom Marićem, koji je glavni i odgovorni urednik ove televizije. Nikola, hvala. Mihajlo, hvala. Također. Kraj, doviđenja, prijatelj. Zašto? Kraj, idemo na ulice grada Beograda.